Poštovani gledalci, dobar dan. 28. avgust počinje još jedno izdanje Hronike Pirotskog okruga na Dlanu. Danas je slava grada Pirota i eto prilike da u ime ekipe naše televizije svim Piroćancima čestitam slavu grada. Ovo je samo jedna od tema o kojoj govorimo u narednih 30-ak minuta. Između ostalog, gošća Hronike je novinarka i kreatorka kolekcije Etno Glamour Silvana Tošić. Sa njom govorimo o predstojećoj modnoj reviji koja će biti sutra održana u Pirotu i to u okviru Pirotskog kulturnog leta. Na gradskom stadionu u toku je utakmica finala ovogodišnjeg Kupa grada u fudbalu. Detaljnije o tome u drugom dnevniku, a na početku Hronike vesti dana. Pirot danas obeležio gradsku slavu Veliku Gospojinu. Liturgiju služio episkop Niški Arsenije. Uskoro opremanje novih kabineta u tehničkoj školi. Otvorena izložba fotografija Stara planina 4-godišnja doba Agora Art je tamo gde je Ragastov. Krenite bezbrižni na putovanje sa prijateljima. Iskoristite specijalnu ponudu do 20% popusta na putno osiguranje i mnogo drugih pogodnosti. Dunav osiguranje. Prijatelj ostaje prijatelj. Za nas Piroćance, dakle danas je poseban dan, slava grada Pirota. Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici danas slave Veliku Gospojinu, Uspenije Presvete Bogorodice, jedan od najvećih hrišćanskih praznika kao uspomenu na smrt Bogorodice prema predanju, dan kada se vaznela na nebo i predala svoj duh Spasitelju. Povodom obeležavanja gradske slave danas je služena sveta arhijerejska liturgija u hramu Uspenije Presvete Bogorodice u Tijabari. Obeležavanju gradske slave Uspenija Presvete Bogorodice prisustvovao je veliki broj građana Pirota. Iz Tijabarskog hrama litije su krenule do zgrade gradske uprave, gde je prerezan slavski kolač. Posle službe i sečenja slavskog kolača, Piroćancima je slavu čestitao episkop Niški gospodin Arsenije, rečima da Pirot slavi veliki praznik, Majku Božju, o kojoj je ispevano najviše bogoslužbenih pesama. Ona je šira od nebesa i veća od anđela, poručio je episkop Niški gospodin Arsenije. Želeo bih od sveg srca da vam čestitam vašu slavu, ovaj veliki i divni praznik Uspenja Presvete Bogorodice koji slavimo danas, a koji naša braća Grci nazivaju letnjom paskom ili letnjim vaskrsom, zato što zapravo slavimo njeno vaskrsenje, ustajanje iz groba i pridruživanje sinu njenome u carstvu nebeskom. Zato je mi i nazivamo vratima nebeskim, zlatnom kapijom kroz koje je došao Gospod i Spasitelj naš Isus Hristos. Zato je ona šira od nebesa, veća je od anđela, kako se kaže u onoj pesmi, časnija i od anđela, od herovima i serafima. Zato ne postoji ni jezik, ni ljudski, ni anđelski, koji može dostojno da uzveliča Presvetu Djevu Bogorodicu. Neka vam je, dragi građani Pirota, srećan i blagosloven današnji dan i neka vas čuva Majka Božja svojim pokrovom, neka njenim molitvama Gospod izlije obilje svoje blagodati i da i dalje sa verom i nadom, sa molitvom ovaj grad napreduje, kao što vidimo i danas da ste se sabrali u velikom broju, tako uvek i svakda da se sabirate na molitvu. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić u svom obraćanju je istakao da je lepo videti da tokom svakog okupljanja na slavu grada Pirot napreduje. Vasić je poželao svim Piroćancima srećnu slavu i učenicima uspešan polazak u školu. Želim da vam čestitam slavu grada, jer svi mi imamo svoju krsnu slavu, ali ovo je slava grada, slava svih nas. I voleo bih da svi vi na ličnom, profesionalnom i porodičnom planu svake godine napredujete i svake godine da Pirot napreduje. Izabrali smo veliku slavu za naš grad,
Nadam se da će nas i u buduće Majka Božja štititi i da ćemo mi svake godine biti zadovoljniji i srećniji i da ćemo još puno godina proslavljati ovu slavu. Želim da vam ove praznične dane čestitam i Vašar i polazak u školu svim đacima, svim bakama, dekama, majkama, tako ja obično kažem, jer svi su ovih dana srećni, spremaju se za 3. septembar ove godine. Želim vam puno uspeha, deci želim da slušaju roditelje, a svima nama da budemo bolji ljudi. Ove godine obeležavanju slave grada prisustvovali su i predstavnici Vojske Srbije i policije. Slavu su uveličali i članovi svih sportskih klubova u Pirotu. Za građane je priređen i prigodan kulturno-umetnički program u kome su učestvovali crkveni hor Sveti Jovan Zlatousti i folklorni ansambal Doma kulture. Danas je zvanično počeo i tradicionalni pirotski vašar, posetilaca na vašarištu, dakle, bilo i juče, ali i u nedelju, a u dane održavanja vašara do 30. avgusta uvedena je privremena autobuska linija od Mlekarske škole do vašarišta u Prisjanskom naselju. Autobusi saobraćaju na liniji Mlekarska škola, Mali most, autobuska stanica, Ustanička ulica, Guševica, hotel, gimnazija, Prisjansko naselje. Na ovoj liniji važe i legitimacije za prevoz za građane koji je poseduju, dok ostali kartu do vašara u jednom pravcu plaćaju 50 dinara. U danima vašara stalno dežura i komunalna inspekcija. U ulicama Hajduk Veljka i Prisjanski put izričito je zabranjena prodaja robe. Kazne za nepoštovanje odluke su od 5 do 20 hiljada dinara, rekao je za našu televiziju Bojan Pešić, šef odseka za stambeno-komunalne poslove Gradske uprave Pirot. Članstvo Bele Palanke u Asocijaciji evropskih gradova kulture veoma je bitno za ovu opštinu, rekao je za našu televiziju Aleksandar Pejčić, predsednik Belopalanačke skupštine. Nedavno su u Beloj Palanci boravili i predstavnici grada Senglea sa Malte, koji su također članovi ove asocijacije. Bela Palanka je već nekoliko godina član Asocijacije evropskih gradova kulture. Mi smo 2013. godine pristupili toj Asocijaciji evropskih gradova kulture, koja poseduje, kako kažem, jedan standard, kvalitet grada koji mi trebamo da dostignemo da bi bili poput, ne znam, Barcelone, Pariza, koji su u toj asocijaciji itd. Mi imamo jedan zajednički zadatak da promovišemo kulturno-istorijsko nasleđe kao potencijal za razvoj turizma i da kroz različite projekte zajedničke stvorimo jedan dobar uslov da konkurišemo kod Evropske unije. To jest, mi smo, asocijacija pripada kao član UNESCO, pod zaštitom je također UNESCO i imamo jako dobru saradnju sa njima. Nedavno su u Beloj Palanci boravili predstavnici grada Senglea sa Malte. Počeli smo saradnju sa Belom Palankom na prošlogodišnjoj konferenciji u Francuskoj. Prvi put smo ovde i veoma je lepo. Probali smo i banicu koja je veoma ukusna, a dopala su nam se i druga tradicionalna jela. Želimo da ljudi sa Malte dođu ovde i da ljudi iz Bele Palanke posete naš grad. Sengli je manja opština od Bele Palanke, ima oko 2000 stanovnika, a opština ima 5 predstavnika u parlamentu. Inače, Malta ima oko 400.000 stanovnika. Bela Palanka je pripremila projekat koji je vezan za fotografiju. Ono što smo mi radili projekat zajedno sa njima jeste jedan, kažem, projekat fotografija nekad i sad. Sa tim ćemo konkurisati neki projekat vrednosti 80.000 evra, ja se nadam da će proći. Međutim, dobra je stvar što ta asocijacija već nije samo evropska, već i mediteranska. Sad je tu i Libija, tu je Tunis i tako dalje. I širimo jednu dobru saradnju. Ja se nadam da će, kao što su oni već iskazali zadovoljstvo posetom Bele Palanke, da ugosti naše sugrađane. Dobra je stvar što iza te priče Aveka stoji Francuska ambasada u Srbiji, stoji Francuska država, oni su osnivači. I recimo imamo najavu od septembra meseca, naša osnovna škola će biti u okviru projekta Aveka u saradnji sa jednom školom iz Francuske, imat ćemo razmenu đaka, razmenu iskustava i tako dalje. Asocijacija evropskih gradova kulture formirana je 1997. godine.
Sve škole pripremaju se za početak nove školske godine. U većini škola 31. avgusta biće održani odeljenski sastanci da bi školska godina nesmetano počela 3. septembra. Tako će biti i u Pirotskoj tehničkoj školi. Ova škola trebalo bi da dobije i opremu za novo izgrađene kabinete. Tehnička škola Pirot ove godine upisala je 180 učenika u prvi razred u 6 odeljenja. Tehnička škola je ukupno imala oko 50% prvih želja usmerenih ka nama. I sada imamo veliki broj molbi učenika i roditelja koji bi želeli da prebace svoje đake kod nas. Završetkom projekta modernizacije škola, Tehnička škola Pirot dobila je 800 metara kvadratnih novog školskog prostora. Kabineti bi uskoro trebalo da budu opremljeni. Tender će ovih dana biti pokrenut i mi očekujemo za jedno mesec, dva da dobijemo tu opremu. Tehnička škola je već dosta dobro opremljena, ali vidite da je ovaj prostor prazan. Mi smo napisali tender u skladu sa normativima koji su nam potrebni i to će uskoro da bude rešeno. Ima dosta novih kabineta, imamo računarski kabinete, imamo kabinete za autodijagnostiku, imamo kabinete za saobraćaj, imamo veliku biblioteku sa čitaonicom, pomoćnu biblioteku. Dobili smo lift za osobe sa invaliditetom. Nov radni prostor biće otvoren na svečanosti obeležavanja dana škole krajem septembra. Očekujemo visoke zvanice iz Ministarstva prosvete, iz školske uprave Niš, iz Zavoda za unapređenje obrazovanja i vaspitanja, iz privredne komore, očekujemo privrednike sa kojima imamo tesnu i odličnu saradnju. U novoj školskoj godini nastavu u drugoj smeni u tehničkoj školi imaće učenici i nastavnici osnovne škole Sveti Sava, dok ne bude završena rekonstrukcija zgrade ove obrazovne ustanove. U tehničkoj školi uređuje se i dvorište u 4 faze. Završena je prva faza, a taj posao finansira lokalna samouprava. Vreme je za gošću današnjeg izdanja Hronike okruga, čuli ste u najavi, Silvana Tošić, novinar RTS-a i autor kolekcije Etno Glamur. Koleginice, dobar dan i dobrodošla. Dobar dan, jedva sam stigla. Da. Mnogo obaveze, ili tako? Da, da. Mnogo obaveze, ali s razlogom pred sutrašnju reviju i ovo je 3. godina za redom kako organizujete reviju u Pirotu. Iz vaše kolekcije Etno Glamur, šta je ono što Piroćance, ali i sve goste koji već polako stižu, očekuje sutra na revi. Dobro, Denise, mi ćemo na ti, ali ne na ti. Da, ne vezi. Dogovorili smo se. Jesmo. Treća modna revija za redom. Međutim, to je, rekla bih, 3. godina predstavljanja ovog mog kreativnog hobija, još uvek hobija. Inače, ovaj moj rad traje mnogo duže. Nije sad bitno. 10, 20, 30 godina od neke ideje, ali otprilike 5 godina je neki period, znači pre 5 godina je period kad sam ja krenula da uopšte razmišljam o tome, da polako pripremam, da radim, da istražujem i boga mi dug je put na ovom brdovitom Balkanu. Da. Kakav je taj put kada si od ideje krenula sada da razmišljaš i potom u samu realizaciju toga i pretpostavljam da je bilo jako teško najpre pripremiti onu prvu reviju, a onda je svaka naredna i takako izazov. Mnogo je bilo teško pripremiti prvu reviju jer je uopšte nisam znala šta me čeka. Ja mislim da bilo je nekih ljudi koji su radili modne revije, sigurno nije svet počeo od nas, daleko od toga. Radili su i sa tim pirotskim motivima, ali mislim da su to bili uglavnom džemperi i možda neke druge stvari. Međutim, svako ima svoj način, svoj izraz. Ja sam pokušala da to uradim na svoj način, možda pomalo drugačiji, eto, ali je moj. Da. Istoričarka umetnosti Radmila Vlatković u uvodu vašeg kataloga, odnosno tvoj kataloga koji si predstavila kolekcije Etno Glamur, kaže, pokazala je da Ćilin kao proizvod domaće radinosti može nastaviti svoj život preko pojedinih odevnih predmeta, tunika, košulja, haljina, ali sada vidimo da to može i
preko nekih drugih predmeta i to je nešto što je novo i što će biti prikazano sutra. Jeste. Osnova jeste, jesu odevni komadi od nekih lanenih stvari poput ove tunike, od srpskog platna, znači ima uglavnom, imamo puno tunika različitih materijala, boja, malo sam se igrala i kontinentima, malo šarama, sofra je jedna od mojih omiljenih, vidim imate ih i vi. Da, imamo tu. Sofra je jedna od mojih omiljenih šara. Evo i ovo je sofra, zato što je ona vrlo upotrebljiva na različite materijale, može da se primeni, može da to bude i glamurozno, može da bude sportski, može da bude etno, kako god. A evo, ovo je nešto na što sam ja posebno ponosna, to je ta moja pirotska torba, malo modifikovana. Znaš, ranije je bilo, kad sam radila neke moje prve torbe i sad s tom nekom kornjačom, to je, kada sad pogledam, meni je ovo veliki napredak. To je ono što ja vidim i ja se zaista trudim. Naravno da to može mnogo bolje, ali kao što kažu neki moji prijatelji, dobro, ne možeš sve odjednom, šta ćeš raditi za par godina, šta ćeš raditi u budućnosti, ako je sve sad savršeno, uvek može bolje. I sada kad vidim ono što sam radila prve godine, recimo one torbice, meni to zaista izgleda kao, recimo, neka pastirska torbica, totalno etno. Znači, ja sam se fokusirala na nešto da to ne bude više samo etno, već da bude više onako urbano, jer na kraju krajeva i ćilim je urbani zanat, ali htjela bih da kažem i da je jako teško napraviti ovakvu torbu, bez obzira koliko ona možda izgleda jednostavno. Koliko traje, recimo, izrada jedne ovakve torbe? Pretpostavljam da tu ima onih faza u izradi prvo ove torbe, onda samog ćilima. Torba, izrada ovakve torbe nije zahtevna u smislu da se ona napravi. Zahtevno je napraviti ovo ćilimče i ja sam zahvalna mojoj majci, ona je druga generacija u našoj porodici koja, ona zna da tkat ćilim, ja još uvek ne znam, ali je to moja velika želja. Znači, moja baka Dušanka je radila ćilime pirotske, moja majka zna da tkat ćilima, evo ja radim, ja sam neka treća generacija u mojoj porodici koja radi na neki svoj način i trudim se da te šare pirotskog ćilima koji su, jesu vanvremenske, koje su fascinantne, ne za nas, ne za Srbiju, jesu fascinantne za svet. I to možda deluje ovako, možda prepotentno, ali nije. Kada pričate sa ljudima iz inostranstva, oni su zaista fascinirani. Jedino to mogu da kažem. Da, i ovdje imamo priliku, eto sada, da vidimo dve šare od mnogobrojnih zaista koje ima pirotski ćilim i koje su zaštićene. Pomenula si malo čas sofru i tako se zove sutrašnja izložba. Sutrašnja izložba se zove sofra, kad sam razmišljala kako bi je sada nazvala, recimo ove godine. Razmišljala, kažem, dobro, ajde, pa neka bude, na kraju palo, neka bude sofra, ne zato što je to moja omiljena šara, moja omiljena i kraljičin rukav, ona je tako glamurozna. Omiljena šara mi je kornjača, ona je toliko prepoznatljiva. Sofra, zato što je mnogo primenljiva, ali sofra ima jedno značenje, da tako kažem, da pojednostavim, okupljanje. Sofra, znamo šta je, sto, okupljanje oko stola, porodica. Međutim, ja sam to htjela da bude okupljanje. Okupljanje oko ove ideje, okupljanje piroćanaca oko zaštite i da nekako produžimo vek ovim našim šarama, jer svi znamo, nažalost, da ima sve manje žena koje ovo rade. Dajte da to prenesemo mladima. To je nekakva moja ideja od samog početka bila. I da se nastavim samo što se tiče sutrašnje revije, jako sam srećna što su moji manekeni mladi ljudi. Mladi, uspešni piroćanci, neću da vam otkrijem, i ove godine imam goste manekene. Prve godine su bile moje drage koleginice, novinarke, prošle godine uspešni piroćanci, sportisti, muzičari, ugostitelji. Ove godine također veoma, veoma uspešni mladi ljudi koji reprezentuju ovaj grad na najbolje mogući način. Nećemo ni malo da otkrijemo ko će sve sutra biti na redu. Bar neko ime. Također imam naravno veliku podršku medija, imam vas kolega, imam veliku podršku moje kuće RTS-a. Biće tu gostiju iz naše redakcije Ovoj Srbiji, iz jutarnjeg programa, to su moje drage kolege. Naravno, bit će svi oni koji vole ovo što radim i verujte, ima mnogo poziva, ljudi me sreću na ulici, pitaju kada će biti, naravno sada su tu i društvene mreže i sve to
malo drugačije i sve dostupno. Da, rekla si, još uvek je hobi i kada govorimo o tom sad poslovnom svetu, jedan korak ka tome je bio i ovaj katalog koji je promovisan početkom ove godine, je li tako? Bio je marta. Jeste, ja sam tada rekla da je možda to nekome onako jednostavno. Ja sam tada rekla da sam dve godine čekala da uradim taj katalog, naravno zahvaljujući mojim dragim prijateljima iz backgrounda, Anđelki i Srđenu i Colketu, tako da, znate šta, uvek nađu se ljudi, okupe se oko jedne ideje. Sad ima i onih drugih, ali uopšte ne želim da ovo veče i da sutrašnji događaj kvarim tako nekakvim stvarima lošim kojih zaista ima mnogo, ali, Bože moj. Ali će li mi je svakako večita inspiracija i to vidimo eto i u tvom radu koji već tri godine predstavljaš Piroćancima. Kakve su reakcije bile na početku i kakve su sada? Eto i sama si rekla, imaš podršku kolega i RTS-a i svih nas ovde iz Pirota. Vidimo i stručnjaka koji govori i tekako o ovom tvom radu koji jeste negde inovativan u ovom svetu, a opet čuva taj duh tradicije. Pa imam veliku podršku ljudi i ovde u gradu i van Pirota, kažem, i u inostranstvu. Imam podršku grada, pre svega od prvog dana. Znači, ovo je treća modna revija u okviru Pirotskog kulturnog leta. Znači, da su ljudi prepoznali da i ovo može da bude nešto po čemu bi mi mogli da se prepoznajemo. Tako da ne želim da zvuči pretenciozno, ali jeste tako. Već dešavalo mi se da me sretnu prodavnici da kaže, evo je ova žena sa haljinama. Mislim, meni to uopšte nije problem i ja sam srećna zbog toga. Što se tiče stručnjaka, to moram da napomenem, imam sreću da je Radmila Vlatković, istoričarka umetnosti, odnosno direktorka galerije Čedomir Krstić, moj mentor, i kada sam ja uradila sada par primjera kao ovih torbi, odnela sam kod Radmile, stavila ona to ovako na stolicu, ja se vraćam posle izvesnog vremena, vidim da Radmila to studira ovako, ja čekam šta će da mi kaže, jer zaista cenim njen sud i vrlo sam počastvovana i privilegovana što imam ljude koji mogu da mi ukažu šta je to što nije dobro, a pritom su pravi stručnjaci i moram da napomenem, imam divne kolege, odnosno divne prijatelje van Srbije koji su takođe nekako u ovom poslu, koji su estete i koji mi pružaju jako veliku podršku. I da kažemo samo koliko je sati sutra revija, bit ću u Domu vojske. Da, u holu Doma vojske zaista je veoma stresno organizovati ovako zahtevan događaj, kako god to izgledalo. Ne znam koliko brojeva telefona morate da okrenete, ne znam koliko dana ovo traje. Morate sve da tu nekako skockate, ali je mnogo učesnika. Znate samo koliko ima, koliko ima manekena, koliko ima sada gostiju. Sve to treba organizovati, sve to treba pozvati. To su mlada deca, još uvijek je letnji raspust, teško ih je okupiti. Tako da je, što se toga tiče, baš je bilo puno problema i vrlo je stresno. U 20:30 je događaj, naravno, mislim, očekujem ljude i pre toga, ali hoću da kažem, nisam želela uopšte da razmišljam o trgu kao što je bilo prošle godine, jer je zaista vrlo stresno gledati u nebo da li će kiša, vreme je promenljivo ovog leta pogotovo. I uopšte nisam želela da razmišljam o toj opciji, jer šta ćete sa onolikom tehnikom, sa onolikom scenografijom, ako padne kiša, propašće vam događaj. Ali sutra svi u Dom vojske, u hol Doma vojske u 20:30. Tako, ja se nadam, mada su mi neki rekli potencijalni muški gledalci, ali si izabrala vreme, sutra ima utakmica. Ja sam rekla, Bože moj, i vašar i utakmica, ali 21. je vek, pa gledajte utakmicu malo kasnije, jel tako, pa postoji internet. Stići ćemo i mi muškarci sve da pogledamo i da propratimo. Ja se nadam. Hvala na gostovanje. Hvala te. Izložba pod nazivom Stara planina, četirigodišnja doba, Agora Art je tamo gde je Ragastov, otvorena je sinoć na Trgu pirotskih ratnika. Izložbu koja je deo programa ovogodišnjeg Pirotskog kulturnog leta otvorila je pomoćnica gradonačelnika Pirota Milica Golubović.
Fotografije Srđana Denčića, Roberta Ilića i Igora Đorđevića, na kojima su prikazani predeli Stare planine, čine izložbenu postavku pod nazivom Stara planina, četirigodišnja doba, Agora Art je tamo gde je Ragastov. Izložba je postavljena na trgu u centru grada. Ideja se upravo rodila sa tim Ragastovom. Imali smo više puta kapiju Stare planine u pravom smislu reći na terenu. A želja nam je da upravo tu kapiju postavimo na trg i ovog puta smo to uradili kroz ovu izložbu i kroz ovaj film koji je na temu Zvuci Stare planine. Fotografije su uglavnom nastale pri odlascima na planinarenje sa mojim klubom, planinarskim klubom Vidlić. Uglavnom je okolina grada Pirota. Naravno, Stara planina je lepa u sva četiri godišnja doba. Evo vidite da neke jesenje fotografije prikazuju stvarno jedno ludilo boja. Zima je također zanimljiva, zaleđeni vodopadi, naravno s proleća cveće po Staroj planini. Izložbu koju je podržao grad Pirot otvorila je pomoćnica gradonačelnika Milica Golubović. Ideja je da se ovom izložbom prikažu najljepši predeli sa Stare planine u četirigodišnja doba, kako bi približili fascinantnu, netaknutu lepotu prirode, najljepše planine istočnog dela Srbije. Zahvalila bih se organizatorima produkcije Gazela, marketinškoj agenciji Background, kao i Klik 010. I autorima koji su ustupili autorska prava na ovim predivnim fotografijama koje imamo prilike da vidimo večeras. U planu je da naredne godine bude organizovana i manifestacija Agora Fest. Manifestaciju koja bi trebala da nosi ime Agora Art Fest i gde bi privukli filmove iz ovog etno i eko žara i da na neki način Pirot bude jedan od gradova koji će da i po ovome bude prepoznatljiva ne samo po gastronomskim specijalitetima. Na otvaranju izložbe prikazan je i film Zvuci Stare planine produkcije Gazela koji je nagrađen prvom nagradom za najbolji promotivni film na ovogodišnjem internacionalnom festivalu turističkog i ekološkog filma Vrmđa Fest. Izložba traje do 31. avgusta. Udruženje istoričara Pirota u saradnji sa Istorijskim arhivom u Pirotu organizuje predavanje pod nazivom Srbija i Pirot u Velikom ratu. Predavanje će biti održano sutra u 19 sati u svečanoj sali Pirotske gimnazije. Govorit će istoričari profesor dr. Aleksandar Životić, vanredni profesor na katedri za istoriju Jugoslavije Filozofskog fakulteta u Beogradu i Davor Lazarević, profesor istorije i predsednik Udruženja istoričara Pirota. Predavanje je deo programa Pirotskog kulturnog leta i projekta Pirot od Turske kasabe do modernog grada preko Berlina i Versaja, a organizuje se povodom jednog veka od završetka Prvog svetskog rata. Pratimo dešavanja na ovogodišnjim 53. po redu filmskim susretima u Nišu, a četvrtog dana, dakle večeras, na glavnom programu su takođe dva filma, komedija Patuljci sa naslovnih strana i naučno-fantastična drama Eder Lezi Rising. Sinoć je publika za glumca treće festivalske večeri izabrala hrvatskog glumca Gorana Bogdana. Treće večeri filmskih susreta na glavnom programu publika je gledala dva filma, Meso i Agape, i to istovremeno na dve lokacije, u Cineplexu i na letnjoj pozornici. Ni kiša nije omela zaljubljenike u domaći film da do kraja ostanu u bioskopu na otvorenom. Glumac treće festivalske večeri po glasovima publike je Goran Bogdan, koji je u filmu Agape odigrao ulogu katoličkog sveštenika. Kriminalistički triler Meso bavi se aktuelnim problemima u Republici Srpskoj. Sama tematika i aktuelnost i to što je projekat Meso i serija film, a evo i nastava govori o jednoj aktuelnosti tema i problemima, to su ljudi prepoznali, to ima puno prostora i dramatoškog i scenarističkog i sa glumačke strane u kreaciji. Lik majke i Lanke, kako je dobila ime na samom snimanju, dakle bila je neimenovana, bila je samo majka. Lik majke je zahtjevao u stvari analizu, jednu pripremu pred samo snimanje. Mi smo se našli pred samo snimanje na jednom
par dana pa smo razgovarali ovako. Ja sam pozvan od produkcije negdje pred kraj snimanja i hvala im na tome. Ja sam radio sa jednom sjajnom ekipom koja je znala od početka do kraja šta hoće i koja je to na kraju napravila. Ja sam sretan što sam radio s ljudima i s kojim sam napravio jedan dobar film, jednu dobru seriju. Tim je moje zadovoljstvo veće. Četvrte večeri festivala glumačkih ostvarenja na Niškoj tvrđavi na programu je komedija Patuljci sa naslovnih strana i naučno-fantastična drama Edaglezije Rising. A projekcija filma Zlogovanje sa festivala glumačkih ostvarenja igranog filma na ovogodišnjim filmskim susretima u Nišu biće održana u bioskopu Doma kulture u četvrtak od 18 sati. Projekciji će prisustvovati glumci Mihajlo Milović i Silma Mahmuti, reditelj Miško Miljković i producent Jovana Karaulić. Ulaz je besplatan, dakle u bioskopu Doma kulture u četvrtak od 18 sati projekcija filma Zlogovanje. Još jedna servisna informacija za kraj hronike. Iz preduzeća Sanit MM obaveštavaju građane Pirota da će 1. septembra biti obavljen peti larvicidni tretman komaraca duž rečnih tokova na teritoriji Pirota. Preparat kojim će biti obavljen tretman neškodljiv je za vodenu faunu i ostale organizme i ne iziskuje posebne mere predostrožnosti, navodi se u saopštenju ovog preduzeća i dodaje da će ekipe operativaca biti na terenu od 7 sati. Toliko za današnje izdanje Hronike okruga. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno večer.